И просим ли да дошли на мой канал данас, люди данас истрему, он идет овамо, на трудник. Да. Да се, што си озо угалька не си понео бакли, да направиш бакли? Да, нямам дрвоче. Сад взема стикове. И ако вам се свиди овај епизод, обавезно бајте лайк, шер и суб. И да вам се захвалим, хвала на 100 лайкова. Много ми значи, тако да. Само напред идем. Idemo on. Ček, ovo mogu da što je. Idemo. Ček, ima još. Ne znam, ne je baš da nema ništa još. Mora da je još da nešto da ima. Kao da ima ništa. Daj, brate, dao sam to. Da sam budala. Nisam stavio facecam zato što mnogo koči. Svećem tijekom možda ću postavim facecam. Tako da tu i moja sestra Iva. Da, evo. Ne može da se skine Minecraft, tako da šta se radi. Možda će moći za jednom 500 miliona godina, ali okej. Tako mi je u Roblox ulazi 500 miliona godina. Da. Da me bre to odmijem. Ekstremno treba mi baplje. To možeš mačem, da. Da šta skupiš na majkici? Ko je ovo? Pa to. Sino. Evo ga još ja čest. Najs. Evo ga još ja čest. Što ima nje? Pa dobro stvar ima. Dobro, našli smo... Zlato. Gold, što je dobro. Redstone is. Da, redstone. Šine, koliko hoće. 30, dobro je. I ove dve. I oče, da znam. Glupo što moraju kampiti da se cepaju. Pa dobro, brate. Idemo. Sada ljudi, da ga mi lijepo cepnemo. Mislim da polavimo sve ovišnje. Rasparčamo na sve delove. Če je brilj, ali ima nešto ispod. Aj, proće ga ima brilj. Šta je bilo? Znako mi koči. Aj, isključi internet, pošto tebi ne treba internet. Čuješ? Pa ne vjerujem. Aaaa. Jesi ti oči internet pošto ti ne treba? A što? O, fuck. Što će? O, veštica ima skela. Ček, sad ću... Isključi me, evo ti. Ajde, bre, isključi se. Evo da. Još snima dole. Pa snima, kako ne snima. Dođi, ba jo. Gle sad i ovo jednu da mi dođi. Znaš što sam stavio jedan... Gle, samo ovi prije. Ajmo, gle ovo! Ima onaj spawn! Čekaj. Paukova. E, pauk. I veštica. I veštica i dobro ima još onih. Pa i vešta može da te vidi. Može da me vide, ali ja kad je cepnem jednom, pošto sam... skinu neki hak da jednom udariš
protiv mikro odluge. Iš do Bane. Tako da nema... Gde su se novi prijatelji? Novi prijatelji. Kaži broj, jedan broj od 1 do 16. 7. Ljudi! Ovo nam ne treba. Tri kovčega čak. Pa, tri, vrati, ovo mi je još malo. Dobre. Ljudi, je ova stara baba kod mene? Golden apples, za konja. Dobro. Ok, šta ću ti sad što imam ovdje? Dobre stvari smo u ovoj epizodi našli. Baš dobro. Baš. Jurko piše 95. Aha, 95. Ede, barem tako. Nema više djevala. A, uzet ćemo šino. Trepčinom. Zašto će trepčinom? Ovamo nema. Ako ima još na... To. Ja mislim da si ti už tu ušao. Nisam, ja sam iz druge strane. Imaš jedan i ja bih gledala se. Ali ima nešto. Ima iz gornje strane. Pa idi iz gornje strane. Ma ima ovdje gore ovako. Ide gore. Kabam. Djabam, mogi. Kako ti zajeba Minecraft? A ja gledam što je udarala. Iva, ne revirim se. Nešto me kuca. Iva, nešto me kuca u grlo. Idemo onda ovdje da vidim šta ovdje. Malo bereviti. A daj, brate, nikad ništa. Da li ovdje ljudi da napravimo kuću? Či? Ovdje ljudi. A šta će joj staviš unutra? Ok, ovdje ljudi pravimo kuću, neku tajnu neku. Da. Ali više ćemo i u onu tamo da budemo. Prvo što smo izgledali. Tako da... Ovdje će sve da bude prekrijeno lijanama kad imamo lijane. Ako ih nema, propao se. Ok, dobro, sve tu slušimo. Sada stavićemo ovako. Ovako, bum. Lepo, lepo pod da bude, bre. Već bolje, da. Ovo mora budi. Što je ovdje razumije? Uvuk ćemo.
ćemo tu, ovo će rastavimo. I ovdje će nam bude neko tajno sklonište, tako da evo. Da li da prokopimo i ovo? Ajde će prokopiti. Odiš. Samo i ovo će prokopiti. Ne ovdje, to. Ovdje će sve što nađemo u rudnik, sve će odrastajmo, da. Učim koja sam retard. Pa pošto jes, bum. Ovdje će ostavimo sve vredne stvari. Neću da nosimo ta, pošto ako pukne kriper, samo tu. Jebi ga. O, tu imamo dve disk pločke. Godine ploge. O, ovo ovdje. I one sve šine što... O, ovdje ću da nesam. Sve što nađemo, ovdje ću. Vredno. Da. Stavi koske, pošto su ti koske isto dobre. Dobro, kad skuče ovo nađem. Za svaki slučaj, ću stavim ovako. Ove blokove. I... Ajde, stavit ću ovaj pik, što sam ga iskoristio. Ovo, ovo ću sve da zasadim, ovo ostaje. Ne, uzet ćemo ovo da bi mogli da pecamo. To je to, ljudi. Ovo tu će da bude. Tako da, evo ga. Ako sad crknemo, to je to. Naše sklonište malo. Što ne staviš nevidljiva vrata? Možda napraviš nevidljiva vrata, ne mogu da... Pa to je to on tako. Moramo polako po jedan blok, pošto pola srca. E sad ako nas neko... Pa ti možda crkneš. Ne mogu li ono te obdobiju. Misliš. Gledaj ovo. Creeper, tako je. Ajde, veš tko. Sad ću sa štapom da ih tucam. Ču ih tucam štapom. Gledaj da mi... Aha, ok. Ovo je moj moj kuća. Zakoliko za panuke. To mogu iskijaliti, ali samo ih pipim. Dođi, zombi, brate, gdje si, kako si? Tepam da skobjenica. Ako vam se sviđa ova epizoda, obavezno bacite like i sub, naravno, da. Goldenica, gledaj, da. Cijel je gol, mislim je cijel, da sam varno. Ah, moj oči. Bože, bože, kraj. Ajde sad odavde, ili da se preselimo tamo. Ajde, preselit ćemo se tamo. Da. Volite da stoji sve vredne stvari tamo? Ok, ovo će, ovo nam treba, ovo nam treba, ovo, mislim, ako, tu treba da bude, tu,
craftim čestajemo tamo, ovo čestajemo tamo, ovo naravno, ovo, ali ne chat, ja kako nadam da sam imao chat, javaj. Sad ćemo ovdje jedno, ćemo tu ekspra. Redstone ću uzmemo i uzet ćemo ove šine. Mi se razbacimo, kad mi djela. Eda uzet ćemo i malo blokova. To mi to ljudi što se tiče ovo. Bože, ove kravine su malo. I uzet ćemo jedan krevet. Super. Uzet ćemo... Uzet ćemo mapu, da. Sada će pokupimo... Svi ovdje neko ima neko no. Tako, puno. Prvo nešto je da jedan ću, umrem od gladi. Što ne da se jede? 16 minuta, ja se dam pomoći. Bar smo našli nešto vredno što je dobro. Ah, mate, uzit ćemo jednu šporet. Šporet. Ne, ne staje nam ništa. Baci ga bi. A kako da bacim stvari? Aha, šarka repe nam narasla. Ljudi, kerovi nam se otrovali. U, ne, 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 rašturči tu sve tu. Samo ga tresnim za ovdje zemlje. Zdravo, doviđenje, baki, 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 baki. Ljudi, ako igrate Roblox, zapratite. Dorite me za prijatelje, kako se pošto zovem? A da, imam 631. Da, tako. Ajde, bro, trči. Kako ćemo trči? Da, ovo to će. Vidjet ćemo ovdje ispuš, možda ima nešto. A ne, ne, i tu će proverimo. Na svaki slučaj. Kako je ovdje? Ne, bolje. Učiš. Idemo sad gori. Uopšte nam se ne vidi taj na prostorije. Ne vidi se, ali samo što ima kamen kako hoće. Pa dobro, da, to je radi, jeste, jeste. Ako parkur malo. Parakure. Obavezno bacite lajka ko hoćete parkur da snimam. Parake, turake. Gdje na Roblox? Ja snimam, a on, ja, mislim, ne snimam, nego ja skačem ono, blok iznad mene. Čekaj, dobro, tu je. Evo ga tu. Iva, evo zlat. Moći kurac. Iva, rekli smo da ne cujemo. Ne kupiraj baku, bre. Baku? Da, baku, baka priča, cujemo. Ne, nego čale priča. Ne, čale priča i baka. Čale je krenuo prvi. Pa, ako je krenuo? Pa, to je njegov značaj.
da se brukaš sad pred ljudovima. To ti je taj. Kroz... Stavit ćemo krivic. Šaj se neće krivic. O, baki, koliko ih ima. A ne, nisu isti, nisu isti. O, tu... Ne možu ti. Tu... Crafting će da ga postavimo. Stavit ćemo ovo, ovo, ovo. Što još bi? Što još da stavimo? Čekaj, to je to. Stavit ćemo tu. No, prazo mi telefon! Izvinjavam se, jebika, što se radi. Rekli smo da nema psovanja. Iva, ti si prvo krenula što ti radim. Ja kad od nekog čujem, ja kad ne odsujem. Ba, tu, i ovaj čest će bude bez vezu. Ili može za hran, može. Ovako tu za bez vezu nešto. Ugalj će da bude u ovaj djel. Sad, ovdje stavit ćemo ovaj tu kad ustani da stavi nogice tu. E, ovo nam je broj, baš lepo. Super. Ajde broj. Dobre, dobre. Dobre. Ovdje ćemo napravimo neku terasu. Tako padnemo. Ej, da mi je... Tako da će pravimo neku terasu. Bože, ja sam pala. Šta je? Nešto bez zvijeze. Ček, treba mi... Ili imam? Aha, ok, imam. Idemo to i... Ne! Idemo prema malu terasicu. O Bože, proću kroz jedno vrat. Ovako tu, e, super. Ovako, e, super. Super. Ne se dobro. Scepamo sve. Pa tamo će ovdje gore da idemo na planinu. A, to je tam. A, super, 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 super. I da napravimo ovako što. A, napravit ćemo što ovako da tamo i to je to. Well, 23 minuti, a neće memorija sve dolazi. Ne veze! Ne vezi. Ok, sad samo da dodamo to i to je to, ljudi. Ne, će mi pukne. Izdržimo se. Ah! Na zadnju je puku. Ah, nervira me tako da je korona. Gledaj, imam ovaj pik. Boži. A sad bum. To je prava mašina. Šest. To je to, ljudi. Pravimo malu pauzicu.